Poštovani građani Srbije koji pratite ovaj direktan prenos zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije, ukazao bih na kontinuiranu povredu člana 27 u kome je u stavu 1 predsednik Narodne skupštine, onaj koji predstavlja Narodnu skupštinu, saziva njene sednice, predsedava njima i vrši druge poslove u skladu sa zakonom i ovim poslovnikom. A upravo je predsednik Narodne skupštine omogućio opstrukciju Narodne skupštine od strane vladajuće većine, time što je dozvolio da od pre tačno godinu dana, to danas obeležavamo, od prvog predatog amandmana Srpske napredne stranke koji nema nikakve veze sa predloženim zakonom, koji direktno utiče na to da pojede vreme opozicije, mi nećemo, dakle, uopšte moći da raspravljamo po amandmanima, po drugim tačkama dnevnog reda, zato ste stavili 62 zakonska predloga u jednu objedinjenu raspravu i time ste zapravo onemogućili opoziciji da govori o ključnim životnim pitanjima. Zašto je tolika cena goriva, kako ste opljačkali penzionere, kako ste uništili srpsko selo i poljoprivredu, zašto je tolika cena maline. Dakle, mi ne možemo o tome da govorimo, jer vi jednostavno uvodite vaše fantomske amandmane koji koriste da ukradu naše vreme. A što se tiče pakta, zaista postoji pakt, ali pakt Aleksandra Vučića, Edija Rame, Ramuša Haradinaja, Hašima Tačija, Mila Đukanovića i drugih vaših prijatelja na čelu sa već poznatima Billom Clintonom, Tonijem Blairom i ostalim ratnim zločincima. To je jedini pakt koji funkcioniše na Balkanu, kriminalno-politički pakt, braće Vučić i braće Đukanović. To je ono što je suština čitave ove priče. Ovo nema veze sa članom 27, zaista. Nema nikakve veze. Nema nikakve veze. Nema nikakve veze. Niste ni simpatični. Ovo je stvarno... Mimo... Stvarno prevazišli ste sebe. Ali inače, član 27. Ne mogu da povredim nekoliko puta uzastopno, da reč jednu ne kažem. Tako da ovome nećemo čak ni glasati, uvaženi poslaniče, jer se upravo Martinović pozvao na isti taj član. A umeđu vremenu, dok ne saslušamo još nekoliko povreda poslovnika, molim vas da pročitate član 158, koji vrlo jasno definiše raspravu i vreme trajanja rasprave po amandmanima. Pročitajte dobro i nastavit ćemo naravno da razgovaramo o tome, ako je to danas tema. Pretpostavljam do konferencija za štampu koje ste zakazali, da jeste danas tema član 158. Pretpostavljam. Inače, da vas obavestim, jer ne znate tačno, i vi lično imate 15 minuta. Dobro da sačekam da se izdogovarate o daljoj taktici, šta ćete i kako ćete. Pošto sam dužna šta da radim, Nenad Konstantinović me obavezao da po članu 103 stav 4 odgovaram kao papagaj, ako treba i više dana. Šta ću ja poštujem Konstantinovića kao tvorca poslovnika, to je naš mali ustav. Da se čujemo, poslaniče, kako bi rekli u našem kraju, jel? Tako je, da. Znači, vi imate lično 15 minuta koje još niste koristili. Koristite kako želite u toku rasprave, i tako ste i ušli u parlament i tako do kraja. 15 minuta niko vam neće oduzeti i 8 minuta i 52 sekunde, a sve je ostalo u skladu sa članom 158. A za ostale primedbe kod Nenada Konstantinovića, molim vas, sa njim raspravite, jer ja ovo nisam pisala. Ja se trudim da koristim član 27. Koliko mogu.